Sjajan osjećaj, mislim, prvi gol i prvi put na Marakanu da zaigram. Mislim, lepo se sve kockice sklopile i zahvalan sam Bogu da se tako desilo i nadam se da ću tako da nastavim. Pa ovaj gol je posvećen mojoj familiji. Željan sam, gladan sam. Mislim, ne samo ja, cijela ekipa, mi smo gladni za uspeh i treniramo, stvarno, mislim, primetila si, treniramo svaki dan mnogo, mnogo jako i dobro da stojimo na nogama danas, koliko smo umorni i to, ali mora, to je jedna baza što mi sad, što nam treba i što će da nam bude potrebna kasnije. Toliko mi je krivo da nema navijača, ne mogu da opišem to, šteta stvarno, ali sjajan osjećaj, nadam se da će navijači što pre da se vratu i da igramo pred njima i uspešno.